Naravno da ni oni svoj deo obaveze nisu ispunili. Ali ti možda se zbog toga žališ. A ako se žališ, nemoj meni se žališ. Žališ onima sa kojima si potpisao. Pa da Rosu neće moći na sever preko, mislim, bezbroj tih laži, kako drugačije to da kažem, neistina, koje se izgovaraju, koje se posle zaboravaju. Neće moći na sever i neće moći na severnu Mitrovicu i preko Ibra bez dozvole, a oni vršljaju tamo po severu. Pa neće biti bez onih vojnih snaga, odnosno neće biti vojske Kosova, pa imaš vojske Kosova. Pa, dakle, sve što si rekao, ili si slagao, ili su te slagali. Znači, jednom drugom slučaju si odgovoran, to je moja poenta. Dakle, nije naravno isto, jer si u jednom slučaju glup, u drugom si izdajnik. Ali svejedno, odgovornost je tu, moraš povući konsekvence zbog toga.